šta se dešava sa našom umetničkom, kulturnom, pa i nacionalnom elitom? Da li će Srbi konačno uspeti da se otrgnu od idolopoklonstva prema Evropskoj uniji, političkom zapadu, kao jedinom smislu i cilju svoga postojanja? Na ova i mnoga druga vrlo aktuelna pitanja našeg vremena i Srbije u kojoj se nalazimo, pokušat će da da svoj odgovor prvak Beogradske opere, gospodin Miodrag Miša Jovanović. Gospodine Jovanović, dobar dan i dobrodošli na televiziju Helmcast. Izuzetno nam je velika čast i zadovoljstvo što ste upravo vi naš gost po prvi put. Hvala vam, bolje vas našao. Drago mi je da ste me pozvali i da ću imati prilike da nešto kažem. Nadam se suvislo na vašoj televiziji, internet televiziji, koju inače pratim kao i neke druge internet televizije, mogu vam reći više nego takozvani nacionalni servis ili takozvane mainstream medija. Hvala vam to, kad dođe iz vaših usta, zaista jeste nešto što nama je nešto vrlo pozitivno. Nadam se da ćemo uspeti da održimo taj nivo. Najprepoznatljiviji deo te naše elite, kada govorimo o medijskom diskursu, jesu, nažalost, upravo predstavnici te elite, ali ne znam da li možemo tako da je nazovemo, poslanici njeni su ljudi koji se zapravo stide od srpskog identiteta, bića, istorije, pamćenja. Oni sami sebe nazivaju drugom Srbijom. Gospodin Ćirjaković ih je definisao, po mom mišljenju, tačnijom definicijom, da su to srpski autošovinisti. Pa evo, šta vi kao zaista neko ko je, po mom ubeđenju, pravi autentični predstavnik te elite, kulturne elite, umetničke elite, šta mislite o tom procesu i uopšte da li se slažete sa tim da su oni danas postali prepoznatljivi? Pa u vašem pitanju ima nekoliko različitih pitanja koji se tiču, da kažem, različitih problema. Pre svega, ako neko kaže da je predstavnik druge Srbije za samog sebe i da je elita, znači on samog sebe svrstava u elitu, ja bih to protumačio kao samozvanstvo. Znači ja sam samog sebe i svoje istomišljenike ili one koje slično misle proglasio za elitu. Na osnovu kojih parametara to tek treba da se utvrdi i da se vidi. To je jedno. Druga stvar, ako postoji druga Srbija, onda logično postoji takozvana prva Srbija. Što se mene tiče, Srbija je prva i jedina. Ne može postojati prva, druga, treća, peta, ne znam koja sve. Srbija je jedna i jedinstvena i za onog ko je Srbin po rođenju, ona će uvek takva biti. E sad, nažalost ima ljudi koji se stide svog porekla. Nije to prvi put u našoj istoriji da se događa, koliko ja znam. Čitav naš, da kažem, 19. vek je na neki način prošao u tome, u toj prozapadnoj sekularizaciji, koja je nesumnjivo pozitivno uticala delom na razvoj Srbije i srpskog naroda, ali je donela i neke novitete da su se neki naši đaci koji su studirali na zapadu počeli da stide sopstvenog naroda i sopstvenog porekla. Umesto da budu ponosni da su tako velike uspehe na intelektualnom i umetničkom i bilo kom drugom polju postigli, a skočili su praktično iz blata. Ja tu ne mogu da se ne setim pokojnog akademika, profesora Dragutina Gostuškog, kompozitora, muzikologa i istoričara umetnosti, koga sam imao čast i lično da poznajem. Naime, moj otac se više njega poznao i družio se, koji je rekao da je krajem 19. veka postojala disciplina olimpijska koja bi se zvala skok iz blata, Srbi bi bili apsolutni svetski prvaci. Međutim, o čemu se radi? Ti naši značajni ljudi na polju nauke i umetnosti s kraja 19. veka, koliko ja znam, nisu se stideli svog roda i svog porekla.
većina tih ljudi, uzmite za primjer recimo velikog naučnika Milutina Milankovića, koji je sigurno imao mogućnosti da ostane u Beču na univerzitetu kao jedan od glavnih profesora, ne, on je došao u Beograd. Šta ćemo za Mihajla Petrovića, Miku Alasa, da kažemo, čuvenog matematičara, šta za filozofe, državnike, koji su svi bili školovani na najprestižnijim zapadnim školama onog vremena. Jedan manji deo, do duše, treba i to reći, se školovao i na istoku, odnosno u carskoj Rusiji. Ali carska Rusija tog vremena, kao i svakog potonjeg, je ipak deo takozvane zapadne kulture. Visoko školstvo u Rusiji, pa naravno. I danas, pazite, nekima smeta slavenofilije, zašto mi sad zovemo drugu takozvanu severnu prestonicu Rusije Sankt Petersburg. To definitivno nije slovenska reč. Ali u toj evropeizaciji, naporu evropeizacije koje je preduzeo Petar Veliki, taj grad se tako i nazvao, a on ga je sagradio, pa prema tome to ime treba poštovati. To s jedne strane. S druge strane, znate, to kada se neko stidi svog oca i majke, to može da se tumači i kao ozbiljan psihološki problem. Može da ode i u domen psihopatološki, kako da vam kažem, zamislite neko ko ne želi da zna svog oca i majku. Ali to je opet ideologija i neko društveno nasleđe u našoj sredini koje je učinilo da ljudi jednostavno prestanu da prepoznaju sebe i svoj iskoni interes. Zašto su ti ljudi, ta grupa ljudi, interesna grupa, rekao bih, toliko prisutni na našim mainstream medijima, meni nije poznato, ali je činjenica da su oni zastupljeniji nego možda uslovno rečena ova patriotskija ili patriotski orijentisana inteligencija i umetnici koji jednostavno nemaju pristup. Ili ih možda to ne interesuje, ljudi se bave svojim poslom, znate. Šta da kažem, meni je žao tih ljudi koji možda ne poznaju dovoljno stradalničku istoriju sopstvenog naroda, imaju takav odnos, neku vrstu odsustva saosećanja, empatije sa sudbinom sopstvenog naroda, umišljaju da su veliki umetnici, građani sveta kojima su sva vrata otvorena, ali pazite, oni ipak žive i borave ovde. Da, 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 nisu otišli. Da. Ono što je meni zanimljivo, ne samo što imaju odsustvo empatije prema sopstvenom narodu, istorijskom hodu, sećanju, već ne znam da li se vi slažete s tim, ali oni imaju, kod njih se provejava jedna vrsta gađenja prema svemu onome što predstavlja našu tradiciju, naš identitet, naša vera, naša crkva. Oni se prema tome odnose kao prema nečemu što je toliko gadno da on ne želi puno o tome ni da priča, ali kad priča, priča u onim najnegativnijim kontekstu. Ja tačno znam o čemu govorim, neću da iznosim imena i tako dalje, ali ovo je nešto što je... Tu mora da postoji, kako da vam kažem, jedna granica u negativnom reagovanju, u neke, moramo to da priznamo, i negativne momente naših nacionalnih osobina i tradicije. A svako od nas, bez obzira na svoje obrazovanje, školsku spremu i profesiju, sigurno da ima mnogo toga što mu se ne dopada u našem društvu i u ponašanju našeg naroda. Ali to svakako nije razlog da vi osjećate gađenje i da svakom prilikom kada vam je data mogućnost da se javno obratite nekom, iznosite sve najgore o sopstvenom narodu. Kako da vam kažem, mora da postoje granica. Ako mislite da nešto nije u redu, gledajte da se to popravi. Predložite popravku i rešenje, a ne samo negiranje. Da vam kažem, onda idete praktično na ruku spoljnem neprijatelju sopstvenog naroda, koji evidentno postoji. Znate, koji vrlo predano radi na ostvarivanju tih interesa. Naravno, mi svi koji malo poznaju, da kažem, sopstvenu istoriju sopstvenog naroda, makar ovih poslednjih 200 godina od Karađorđa na ovamo, znaju kakav je bio odnos velikih sila, pre svega onih zapadnih, prema Srbiji i njenim vitalnim interesima. Tako je. Na to
To valjda svaki obrazovan čovek zna, trebalo bi da zna. I da, odlično ste dali, mi dali šlagvort za moje pitanje sledeće, a to je ta neka idolatrijski odnos jednog dela našeg narodu prema zapadu, prema zapadnoj civilizaciji, prema političkom zapadu, ovde moram da akcentujem, Evropska unija i tako dalje, kao jedinom istočniku kulture, civilizacije, morala, moralnih normi, pazite, ovde je vrlo važno, i znači, i jedino u tom smeru vidi budućnost i ostvarenje Srbije i srpskog naroda, interesa, kako god da to nazovemo, jedino po tom kapu. Pa da vam kažem, ja to opet mogu da tumačim dvojako, dvostruko, ili je to posljedica neke velike lične frustracije, nemogućnosti da se realizujete kako god, profesionalno, politički, porodično, pa onda u tome nalazite, negirajući sve ovde, nalazite spas da, na neki način da bi za nas. Ja sam čak od nekih mojih ljudi, kolega svoje vremeno čuo, ma kaže, ćuti, bolje i kolonija da budemo, jer vidiš da mi sami ne znamo da se organizujemo svoju državu, zaboravajući pritom da mnogi rade i kopaju rukama i nogama, da mi sami ne možemo da se organizujemo. Da, nego, to je jedna stvar, a druga, svako ko je živeo na zapadu, vrlo dobro zna, kad govorimo o moralu, u kakvoj trenutno situaciji se nalazi, ajde da kažemo, javni moral zapadne Evrope. Nažalost, i mi smo postali deo toga u mnogo čemu. Evropa je star kontinent koga trenutno jede, da kažem, loša demografija. Znate? Da. Našu zemlju takođe. Zašto? Zašto je to tako? Da li je to posledica tog novog, kreativnog, pozitivnog morala ili šta? Znate, mi možemo da govorimo o ovakvim i onakvim rešenjima koje nam se dopadaju ili ne, političkim ili bilo kakvim, ali ako narod izumire, o čemu mi pričamo? Znate, po mom skromnom mišljenju, mada to nije bio moj domen, svaki govor naših političara, bilo na vlasti i opoziciji, bi morao da počne s tim da mi imamo problem da se u Srbiji na dnevnom i godišnjem nivou daleko više ljudi umire nego što se rađa. Prema tome, nije potrebno da budete ne znam kakav matematičar i statističar da biste doneli ispravan zaključak da za određeni broj decenija ovaj narod više neće živeti na zemlji. Tako je. Pa evo, u tom kontekstu moram da na neki način da se nadovežem. Pa šta se onda dešava sa našom nacionalnom elitom? Ajde, opet kažem uslovno, da tako nazovem. Znamo šta je SANU, Srpska akademija nauka i umetnosti, i znamo šta bi ona trebalo da predstavlja za Srbiju i srpski narod. Ali mi vidimo tu nekakve izjave, evo, konkretno predsednik Kostić daje izjavu po pitanju i Kosova i Metohije, koje su potpuno, ne da nisu državotvorne, nego su antidržavotvorne izjave. Gde je tu naša srpska nacionalna elita? Da li je moguće da je naša elita svedena na YouTube kanale, da je maltene i nema na tim mainstream medijima? Da li je moguće da ona toliko razbijena da se njen glas, da njen glas ne može da se čuje u onako jednom jedinstvenom tonu? Pa da vam kažem, a razbijena nije, jer se nikada nije valjano ni udružila. Druga stvar, zašto tih, da kažem, alternativnih, u smislu u odnosu na ovaj generalni narativ vlasti, ljudi nema, to treba pre svega pitati ono ko ima vlast. Jel te? On je taj, pretpostavljamo, koji odlučuje koliko će ko i kakvo mišljenje biti zastupljeno na takozvanim mainstream medijima, koje ja više volim da zovem kao nacionalnom informativnom servisu, jeli.
pre svega. Jeli. Ne možemo to da govorimo za privatne televizije, jer one su privatne, plaćaju porez, pa prema tome imaju pravo da svoj program u domenima pristojnosti, što nažalost često nije slučaj, toga smo isto svedoci, rade po svoje volji, dovode koga hoće, rade što hoće i rade. U krajnjoj liniji mi smo demokratsko društvo. Svaka misao mora da bude prezentovana i zastupljena. Pre svega to je pitanje za vlast, a što se tiče same izjave povodom Kosova i Metohije gospodina doktora Kostića, koji se nalazi na čelu Srpske akademije nauka, meni je to sve jako tužno, znate. Ja nemam nikakvih sumnji u to da je gospodin Kostić više nego pristojan čovek i savršen profesionalac i naučnik u domenu svoje osnovne delatnosti, znate. Ali, kako da vam kažem, nije moje da o tome sudim, ali opet ja, kao običan građanin, promišljam da onaj ko se nalazi na čelu Srpske akademije nauke i umetnosti, koja bi po definiciji trebala da predstavlja najumniju, pazite, najumniju instituciju koju ovaj narod poseduje, bi morao ipak da ima i neko malo šire gledanje na stvari. Znate, nije dovoljno biti samo u svom faku vrhunski profesionalac da biste mogli da sagledate političke, istorijske, geopolitičke, moralne i druge kategorije i problematiku sa kojom se ovo društvo, nažalost, suočava. Kao sa, na primjer, gubitkom dela nacionalne teritorije. Tako da njegova izjava mi je bila malo čudna, moram da kažem. Da li on stvarno tako mislio ili je možda naveden od strane? Ne znam, originalno nisam to video, znate, ali me je malo zbunilo. To se često citira, ne znam da li je tačno, da je doktor Kostić izjavio da postoji mogućnost da se sa elementima dostojanstva, ako sam dobro razumeo, povučemo sa Kosova. To je upravo tako rečeno, iz njegovih usta. Dostojanstveno povlačenje je možda povlačenje taktičko u toku rata, kao u Prvog svetskog, kada se srpska vojska povukla. U Albaniji. Preko Albanije je bila od strane ondašnjih saveznika prihvaćena, transportovana krv u Severnu Afriku, u Francusku obnovljena i vratila se u svoju otadžbinu kao pom. To možemo da shvatimo. Ali da se vi definitivno povučete dostojanstveno, ja ne znam za takav primjer u istoriji. Ispravite me ako grešim. Ne grešite. Ja sam isto sa mnogim mojim gostima o tome razgovarao i niko ne zna primjer iz istorije te vrste. Gospodine Jovanoviću, evo, malo smo otvorili tu priču naše nacionalne elite Srpske akademije nauke i umetnosti, ali šta se dešava sa našom medijskom scenom? Ajde, da budemo potpuno otvoreni. Mi tu vidimo na našim mainstream medijima, tako ih zovemo, jednu poplavu banalnosti. Glavna kulturna politika i glavni kulturni tok jesu ti reality programi. Milioni ljudi to konzumira. Moramo tako da kažemo, yes. Nije gledanje, to je konzumiranje. Da li ima neko u ovoj državi ko shvata koliko je ozbiljna veza između kulturne politike i nacionalne politike i državotvorne politike? Ja mislim da je to sve jedna politika. Pa to je ključna stvar. Ja kažem, kultura je ključna. Ja sam to i sa mesta nestranačke ličnosti predsjednika Odbora za kulturu pri Demokratskoj stranci Srbije, gde me je pozvao gospodin Miloš Jovanović, moj prezimenjak cenjeni. Jednom prilikom i javno izjavio, ne znam da li se to, znate, u trenutku kada je pređašnji ministar kulture nešto pokrenuo pitanje reality programa, odmah je bio ućutkan od strane svojih kolega ministara i predsednica i ondašnje i aktuelne vlade,
sa konstatacijom da smo mi slobodna zemlja i da se niko i ništa neće zabranjivati. Pa sam ja imao jednu lošu asocijaciju. Da li to znači da ovi dileri što idu na velikim odmorima naših osnovnih škola i nude deci drogu, da se neće sankcionisati, jer Bože moj, ko vas tera da kupujete drogu? Otprilike takva je bila konstatacija naše premijerke, ako vam se ne dopada što gledate taj program, okrenite kanal. Znate, ista stvar. Ako nećete se drogirati, niko vas ne može natrati, pa ste. Ali radi se o osetljivosti nacionalne duše koja je sklona, kako da vam kažem, da prihvata posle dužeg vremena insistiranja možda sve ono što je ne prija i ne pripada. Pa ste, ovo nije stvar tržišta, kao što neki hoće. Pa narodu se to dopada, pa gleda. Nije tačno. Samo mu se to i nudi. Pa ste, evo primer, pre godinu i po dana ja sam snimao za kulturnu redakciju televizije Beograd jedan serijal kao voditelj, korifej, koji je obeležio praktično stogodišnjicu postojanja stalnog operskog ansambla pri Narodnom pozorištu u Beogradu i koji je bio nazvan Zlatni vek 100 godina opere. Pa ste termin za prikazivanje te, rekao bih, značajne kulturne emisije koja obeležava jedan veoma značajan jubilej za našu kulturu, je bio nešto iza ponoći, iza 11, kada sad, da kažemo, pristojni svet spava, jer sutra ljudi idu na posao, znate. To je, kako da vam kažem... To pokazuje odnos prema kulturi. To je takav i odnos, znate, vi imate nekakve kulturne dnevnike, emisije, oni se okrenu, tu se ispriča neka priča i to je to. Kada smo mi imali, šta se dogodilo sa ovim art kanalom televizije? Je li on ugašen umeđu vremenu? Ne postoji više. Ja sam svoje vremeno gostao i tamo i gospođa Marina Stefanović koja je to, ne daj Bože, čuo sam da se upokojila, ne znam da li je tačno, nemojte to, nisam siguran, neko mi je nešto rekao, daj Bože da nije tako, toga više nema. Za to ne postoje sredstva. A za reality programe postoje sredstvo. Jer navodno narod to gleda. Pa narod gleda ono što mu nudiš. Što mu namećeš. Znate, postoji ta agencija, valjda, za kontrolu, kako se zove, pomozite mi. REM, da. Pa ona, valjda, vodi računa o javnoj pristojnosti. A da vam kažem i u intelektu nacije. Ovo vređa zdrav razum, mislim, ovo nije normalno, pazite. Šta se događa? Ja u kući živim sa taštom, ona je žena u godinama, 85 godina, i polovici stvari gleda televiziju, koju ja ne... Tako da ja kad prođem neki put, preko deso što radite, šta je ovo, kakva bi ovo, neki pornić pre podne, znate, ona me gleda ovako žena belo, mislim, pa to su strašne stvari, pa se to gledaju deca, starci, šta je to? Da, da. Pa ste... To mi uopšte nije jasno. To je opet projekat koji je uvezen sa zapada, ali je ovde izgleda doživeo svoju metastazu. Ja svoje vremeno kad sam živio u Italiji, tad još nije bilo tih projekata, sada postoje, ali to čini mi se ne ide do ovog nivoa vulgarizacije i banalizacije kao što je to slučaj kod nas. Ja sam mišljenja da to neko radi namerno i da je to projekat, znate, izvinit ćete me za malu digresiju, da moj prijatelj, kada sam mu to u razgovoru napomenuo, kaže, pa šta hoćeš ti, kaže, zašto smo mi Srbi predviđeni u takozvanom novom svetskom poretku? Rekao, kako, zašto smo predviđeni, to valjda zavisi od nas. Ne, mi smo predviđeni da budemo, da izvinete na izrazu, babasere na koridorima 10 i 11. A onda opet citiram dalje mog prijatelja, kaže, on je slikar, inače kaže, a šta će babaserama univerzitet, intelekt, kultura? Zna se šta treba babaserama da prežive i da opsluži u koridor 10 i 11. Pa ste, možda je to nečija zamisao smeštena u svetske centre moći, svetske finansijske centre, ali pitanje je da li mi s tim moramo da se složimo ili ne moramo, da li ćemo da pružimo otpor ili neće.
To opet zavisi od nas. Tako je, od nas. Znate, ja navodim jedan konkretan primjer. Možda vi imate divan petosoban stan, ja dođem kod vas i kažem, u što bi bilo lepo da se ja ovde uselim s porodicom. Vi možete da kažete, pa dobro, šta da radim kad imaš takvu nameru, evo, pustit ću te, a ja ću sa ženom i sa decom da se stisnem u kupatilo, a ti koristi se ostalo. Ili ćete da kažete, more, marš, barabo, napolje, ti ćeš da uđeš u moj teško stečeni i plaćeni stan. Razumete, o tome se radi. To je jedan ovako komično, nije to komično, to je tragično. Znači, mi ne smemo sve da prihvatimo što nam se nameće i nudi, ne samo sa zapada, bilo odakle. Znači, mi treba da gledamo prevashodno naš nacionalni, narodni interes. Tako je. Opet bi se nadovezao, Alan Dulles, čovjek koji je prvi direktor CIA, ali i ideolog nekakvih medijskih načina borbe protiv kolonijalnih naroda. On je rekao da, sad ja parafraziram, ne mogu njegovu tu podužu izjavu, ali svodi se na to, dajte narodu koji želimo da kolonijalno počinimo, dajte im najveću banalnost, seks, razvrat, nemoral, najniži nivo kulturni, i mi ćemo onda ušetati i neće biti potrebna ni vojna sila. Sad kažem, ja parafrazirao sam tu njegovu misao koju je prenala i mnogi mediji su prenali i autentična je. Pa evo, koliko ćemo mi kao narod koji smo osetili na svojoj koži licemerje zapada, znači jedno se govori, drugo se radi na terenu, koliko će nam još godina trebati da razumemo da taj politički zapad koji nam nameće i kulturu življenja i sistem vrednosti i kulturne obrasce o kojima ste govorili, da se otreznimo i da shvatimo da to nije naša budućnost, to je naš grob. Da moramo da se okrenemo sami sebi. Da se okrenemo ovome o čemu ste vi govorili. Znači, da li ste optimista u tom smislu? Da vam kažem, ja jesam uvek optimista i mislim da će u tom pogledu doći do nekakvog osveštenja. Kako da kažem, osolovestiće se pre svega politička, ekonomska, nadam se, i kulturna ova elita. Ja mislim da mnogi ljudi su toga svesni. Ja verujem da imaju u vlasti puno ljudi koji su toga apsolutno svesni. E sad, ja s druge strane, kao svaki razuman čovek, nadam se, razumem da maloljudna, mala zemlja, industrijski stopirana, nerazvijena, sa masom finansijskih, demografskih problema, ne može da ovlada totalnom, apsolutnom suverenošću. To je jasno. Ali utoliko pre naša, pre svega politička, državna i diplomatska elita mora da bude spremna, kako da vam kažem, spremnija čak od svojih, ajde da kažemo, partnera ili oponenata na zapadu, istoku, severu i jugu, da se izbori za interes sobstvenog naroda. Znate, neko pametniji od mene je rekao, kaže, šta će Sjedinjenim Američkim Državama diplomatija dobro? Oni lupe šakom o sto i tu se priča završava. Imamo primjer iz naše nedavne istorije, neko je citirao u toku tih nesretnih pregovora u Rambujeu pre 99. godine, ili ne, 95. ono u Bosni kad se rešavalo pitanje Republike Srpske, o ondašnjem američkom državnom sekretaru, neko iz srpske delegacije u Bosni je pružio otvor, a onda on kaže prevodiocu, to je navodno jednom mom prijatelju ispričao taj dečko koji je prevodio tada, kaže, reci ovoj dvojici dickheads, vi znate šta to znači, da li hoće da ratuju protiv Sjedinjenih Država, sutra da ih vidim do tad i tad, to će da potpišu. Znači, tu se diplomatija završava. Što bi naš narod rekao, sila Boga ne moli, ali ima i ono, a Bog silu ne voli.
To je veliki posao za našu državnu i diplomatsku elitu, kako se izboriti za malu Srbiju u vremenima koje jesu i koja će, vidim, tek doći. Da, teška vremena. U pripremi za ovu našu emisiju govorili smo o toj našoj emigraciji koja je otišla na zapad. Neko kaže otišli smo u opancima na zapad, vratili se u lakovanim cipelicama. Ta neka naša... To mislite na ovu 19. i početkom 20. veka? Tako je, tako da. Da. Pa evo da, ovaj, komentar kratak. Imamo pravu elitu, znači Milutina Milankovića i ljude koji tako su... Je. A imamo i tu elitu koja sebe smatra elitom, gastarbajtersku elitu. Ne želim ni tu da pocenim sve, ali... Da vam kažem, ljudi zaboravljaju neke stvari, pre svega istoriju sopstvenu. Fenomen gastarbajterizma, koji po mom skromnom mišljenju je i jedan od uzroka demografske krize kod nas, nije počeo 90. godina u vreme embarga, krize i apsolutne vlasti gospodina Miloševića. Po mom saznanju, ja sam tad već bio dete, gastarbajterizam je započeo 60. godina prošlo. U onom samoupravnom raju, koga danas u zvezde kuju upravo ovi predstavnici takozvane druge Srbije, kao, kad je bio on, kako je to, čekajte, on kad je bio, šta je ponudio, on je napravio dogovor, koliko, ako se ja ne varam, Nemačka nikada nije platila ratnu odštetu ondašnjoj Jugoslaviji, samim tim ni Srbiji. Već je dogovor bio, pošto drugovi nisu bili u stanju da organizuju privredu kako valja i šta, da se deo naše radne snage pošalje, prvo i pre svega za najprljavije i najmanje plaćene poslove, zaradi neku marku, pa se onda čak pronašao izraz naši radnici na privremenom radu u inostranstvu. Pa onda čini mi se Duško Radović se šalio na tu temu, kaže jeste, oni su se tamo privremeno zaposlili, privremenu decu izrodili, kaže, koja se tamo privremenu školu i ostaju, onda će, kaže, biti verovatno privremeno će se tamo upokojiti, eventualno neko od njih će biti njegovi posmrtni ostaci prenešeni u zemlju i tu u rodnom selu ili gradu biti sahranjeni. To je perspektiva koja nam se pružila 60. godine. Prema tome, to zlo je krenulo tada. Mi nismo kao ove okolne neke naše susedne države koje su činile deo takozvanog istočnog lagera, počeli svoju gastarbajtersku epopeju tek 90. godina prošlog veka. Mi smo to anticipirali neke tri decenije ranije, ako ne i više, znate. Da. To je tako, sistem je napravljen tako da sposobni mladi ljudi koji ne mogu zbog sveopšte korupcije dalje da nađu posao, šansu i uhljebi u sopstvenoj zemlji, odlaze na zapad i tamo traže rešenje za svoju egzistenciju, u krajnjoj liniji i za svoju profesionalnu afirmaciju. Da. Znate, toga smo svesni, konkretno evo nešto iz mog primjera, znači poslednjih godina zbog... delimično nerešenog statusa mladih operskih talentovanih pevača, mi smo izgubili par jako dobrih pevača koji su dobili angažmane na zapadu, u Nemačkoj. Znači, ta država koja ima 100, inače, stotinjak operskih pozorišta, dobija besplatno spremne, profesionalno formirane ljude, za čije formiranje i školovanje je platila ova zemlja, a ne Nemačka. Gotovo. Znate, to je... princip tog zapada, znači, pazite, pričaju mi ljudi, imam poznanike iz moje generacije, naučne radnike koji rade u Americi, kažu, na našim univerzitetima, znaš ti koliko ima Kineza, Indus? Praktično, ceo departman za matematiku je pun Indusa, valjda taj narod ima neku specijalnu sposobnost za apstraktno mišljenje, ili ovo, ja ne znam šta je u pitanju, znači, to su uglavnom stranci, ne Amerikanci. Znači, oni uvoze inteligenciju, gotovu, spremnu, koja tu uradi neku doktorsku disertaciju, neki post-doktorship projekat
I oni tu žive. I nisu to neke velike pare. Znate, kad ste vi na univerzitetu, vi kao profesor ili asistent imate mogućnost da, eto tako, imate besplatno stan pri onom kampusu, u kantini možete da jedete, ali osnovna stvar da vi, znači, profesionalno imate neograničenu mogućnost da se afirmišete. Naravno, Sjedinjene Države su najbogatija zemlja sveta i dan danas i to su u stanju da im pruže. Ali hoću da kažem, ukoliko ne postoji sistem, ja se inače lično zalažem za takozvanu vladavinu meritokratije, da najbolji rade ono za što su se spremali, a ne oni čiji je tata u pravoj partiji ili poznaje Janka ili Marka ili ne znam kako to sve vide. Ali to je bolest svih naših institucija, znate. E pa to je ta tako da mi nemamo odliv samo, kako se popularno kaže, mozgova. Da. Imamo odliv i umetnika i svega, što je možda za njih i njihove individualne živote u trenutku bolje, ali za nas i našu nacionalnu kulturu to je poražavajuće. Jer zašto ti koji pevaju sad i u angažmanu samo ne bi tamo gostovali, a ovde bili stalni članovi naše operske kuće i prvaci, znate, o tome se radi. To je taj sistem negativne selekcije. Kažu da je problem u samom sistemu, ne čak ni u... Jer, pazite, ja kako razmišljam, a korupcija dovedena do apsurda neminovno dovodi do nekompetencije. A nema gore stvari za jednu zemlju kada nekompetentni odlučuju i komanduju. To je po definiciji propast, to nema šta. Skoro pa anarhija. Pazite, bez obzira na njihove ideološke poglede, druge, da li su manje ili više patrioti, ali nekompetentan čovek, to je smrt za instituciju na čijem čelu se on nalazi. I mislim da bi krajnjoj liniji dobronamerna vlast i ljudi o tome morali ozbiljno da razmisle. Da. Vi ste specifičan po mnogim, ajde da kažemo, vašim... i po vašem angažmanu i po vašim pogledima koji su rodoljubivi, što je možda za nekog ko posmatra površno i sa strane retkost, ali evo, vi ste recimo vezani za selo. Da li je to po vama paradoks? Znači, čovek takve biografije kakva je vaša i kulturne, umetničke, karijere, kao što ste vi imali po Italiji, ste zaista ostvarivali izuzetne uspehe, da ne govorimo dalje, a opet ovamo selo moje lepše od Pariza. Da vam kažem, ova kriza sa koronom će doprineti, to ja mogu da kažem na neki način da je sreće u nesreći, da se mnogi ljudi iz urbanih sredina polako presele u zdraviju za život sredinu, pogotovo ukoliko im to njihova profesija, to je posao, dozvoljava. Vi ste svedoci, vi to bolje znate od mene, da danas vi praktično preko interneta masu poslova možete da obavljate preko kompjutera sa bilo kog mesta na planeti. To slučaj, nažalost, nije i sa pozorištem, gde je ipak osnovna stvar je, znači, direktan kontakt sa publikom, fizički i svaki drugi, koga smo, nažalost, zbog ove krize već više od godinu dana na neki način lišeni, pokrivamo se tako što održavamo formu, dajemo koncerte sa smanjenim brojem publike, poštujemo one mere koje je država opravdano iz zdravstvenih razloga i pozorištima u Srbiji, između ostalog i Opere i Narodnog pozorišta, nametnula. Da. Ali, hoću da vam kažem, to nije ni malo slučaj. Kod nas postoji ta neka... Pazite, ja sam i po ocu i po majci rodom, oni su se rodili u Beogradu, znači najmanje Beograđani druge generacije, a po majci mog oca čak iz 19. veka. Ali eto, zahvaljujući moje supruzi i imanju, pored Pirota koje nam je ostavio tast, inače moje poreklo je delom iz Srema, delom iz zapadne Srbije, odnosno severa Crna Gora, moj otac vodi poreklo iz Rovaca, slavim Svetog Luku, mi se tako inače Rovčani poznajemo. Ja sam otkrio jednu prirodnu lepotu, prošle godine tamo sam kupio jedan manji plac, skroman, sa neka tri ruševna objekta, pa ćemo tu da sagradimo neku kućicu sa tendencijom da svoje, nadamo se, u zdravlju provedene buduće penzionerske dane tamo provodimo,
Ali hoću da vam kažem jednu stvar. Kod nekih zapadnih naroda koji su nama u mnogo čemu uzor, nema tog pežurativnog tretmana seljaka i seljaštva. Jedan od najvećih basova, inače Finac, iz prošlog veka, trenutno ne mogu da mu se setim imena, umro je relativno mlad, je bio čuven po tome što je živeo na svom imanju gde je gajio nekih 40.000 ovaca. Sve njegove slike, od kuće vidite jednog, on je bio ogroman čovek, mislim, 2 metra, debel, s bradom, znači, tipičan kao bas. Kao Pavarotti. Tipičan bas. Da, da, dobro, uvek u gumenim čizmama, uvek. Onda kad ga pozovu metropoliten da otpeva partiju kralja Filipa u Verdijevu operi Don Carlo, on čovek se lepo istušira, samo ode na probe, završi mesto i vraća se na svoje imanje, gde je imao sve pogodnosti, znači i koncertni klavir i svoj studio i ovo. Ću da kažem, i to se u finskoj ceni, za njega se govorilo u pozitivnom smislu da je on pujka, kako bi rekli na finskom, znači dečko sa sela, što je garancija da je fizički zdrav, da je mentalno zdrav i da uopšte ima zdrav odnos prema životu i životnim vrednostima. Znate. Tako da možda kada bi se ovaj narod, naš seljački narod, jer mi smo seljački narod, svi mi, malo vratio tom selu i životu na selu, možda bismo se i demografski, i moralno, i mentalno obnovili. U tom smislu država bi mogla da pomogne, a Boga mi je crkva naša. Tako je. Ja verujem da ona to pokušava i da će novi patrijarh, njegova svetost Porfirije, koga inače lično poznajem, još učiniti dosta na tome, iskreno se nadam. Sećam jedne anegdote iz manastira, evo sad mi stade mozak, gde je on bio pre... Kovilj. Tako je. I zaista to je istinita priča. Upoznala se neka žena sa tadašnjim vladikom Porfirijom, kaže, i on se predstavlja, ja sam Porfirijom, tako mlada, već Porfiri. Pa ne, znate, ona je mislila da je to neka titula. Na vest da je mitropolit Porfiri je postao novi patrijarh, ja sam imao tako jednu duhovitu opasku, rekao, au, al sam mator, kad je moj drugar već postao patrijarh, odnosno pozdarik. Ne mogu, ne mogu da pomenem pred kraj ove naše emisije, aktualna događanja u geopolitičkom svetu, znam da ste se bavili time i bavili. Znam da ste promišljali o tom aspektu društvenog delovanja, a to je geopolitika. Imamo ovu najnoviju eskalaciju borbenih dejstava u Jerusalimu, Izraelu, Palestini. Pa, želeo bih da čujem vaš komentar. Kuda to ide? Da li mislite da je ovaj sukob nešto što se ponavlja iz dekade u dekadu, ili mislite da možda sada ovo što se dešava ima i neke zloslutnije posledice? Pa da vam kažem, sve što se događa poslednjih godina na zemljinom šaru je poprilično zloslutno. Šta reći za situaciju u Donbasu, u današnjoj Ukrajini? Ne znam da vam kažem, sukob izraelske države i palestinaca, odnosno Izraelaca i palestinaca, kao da je napravljen da nikad ne prestane. To je neki moj utisak. Znate, čak mnogi pametni ljudi kaže, ama to će, kaže, to je večiti sukob. Ništa nije večito na ovoj zemlji, pa ni sukobi. Oni se na ovaj ili onaj način moraju završiti. Da li će taj sukob koji deluje, koji se događa na jednom relativno malom prostoru, biti okidač i, da kažem, kapisla za neke veće turbulencije na planetarnom nivou, ja to ne bih znao da vam kažem, ali bojim se da to može da ima kapacitet. Znate, pre neki dan neko mi je poslao sliku gde se vidi kako u Jerusalimu gori džamija Al-Aqsa. Ja sam se prepao, pa ste, znate, šta je to? To je
važnosti, valjde drugo ili treće mesto u islamskom svetu po značaju, mesto gde se prorok Muhammed uzneo na nebo. Vi, znači, automatski imate protiv sebe iste sekunde, istog deliće sekunde, ako je to tačno, preko milijardu muslimana. Kažu da navodno muslimana sada ima više nego hrišćana ukupno, što nije bio slučaj do pre 50-ta godina. Znate. Kako to može da bude dobro? I da sluti na dobro. Znate. Tim pre što i mi živimo u mnogo nacionalnoj i mnogo konfesionalnoj zemlji, gde takve stvari mogu da dovedu do vrlo neprijatnih posledica, znate, po naš svakodnevni život. Da, da, da. Da ugroze našu egzistenciju, bilo kako. Znate. Da. Ne znam, znate, ne, prosto je neverovatno, taj sukob praktično traje od trenutka kada je stvorena država Izrael, ako se ne varam, 1948. godine. Tako je. Ne mogu da shvatim da ljudi ne mogu da sednu. Apropo toga, pre neki dan sam gledao na nekom od tih ne mainstream programa na televiziji, dokumentarnom programu, istoriju. Mislim da su Francuzi snimili jednog čoveka koji je po majci Jevrejin, a po ocu Arapin. S tim što majka živi u jednom malom gradu u Izraelu, a otac je u Palestini, on je bio inače jedan od palestinskih vođa, Izraelci gledaju kao na teroristu, jasno mi je zašto se mama zaljubila, prelep čovek bio. Ovi, i sad taj sin njegov priča svoju istoriju, on je živi u Kanadi, pa beže u Ameriku, pa sad je u Izraelu, i on kaže, ja neću da pripadam ni jednom od krda, bilo arapskom, bilo jevrejskom. Znači, vidite tragediju jednog čoveka koji ne zna šta je, kaže. Ja imam dva imena, imam arapsko ime, kad sam kao musliman, a imam i svoje jevrejsko ime. Govorim oba jezika, još francuski, engleski, šta ja znam, par još jezika. Znači, jedan obrazovan čovek koji sam ima decu, čija je žena arapkinja, koja sa njim zajedno proživljava tu tragediju. Znate. Da, da, da. Sestra se udala za pravovernog Jevrejina. Vi vidite jednu podeljenost, jedan raskol koji ne vodi ničem. Ali koji traje. Koji a traje. I imao sam eto priliku da se upoznam i sa jednom i sa drugom stranom i da shvatim koliko je, u stvari da shvatim koliko ne shvatam, koliko je to jedan kompleksan sukob koji je na svim nivoima, koji je toliko prožet u svim sferama, da upravo ovo što ste vi rekli, znači jako, jako je teško shvatiti. Ali pasta, ja bih se tu vratio, on za sebe kaže, ja ne držim mnogo da religije, jer vidim da religije vode u sukob. Međutim, kako da vam kažem, i Jevreji su narod knjige, kao i muslimani, kao i hrišćani u ostalo. Da. Ja sećam jednog momenta kad mi neko kaže, pa šta, ti kao ne mrziš Šiptare, pa reko, čekaj, šiptarski narod su isto ljudi, imaju isto lica kao mi. Ako veruješ da je čovek stvoren prema Božjem liku, kako možeš da mrziš Boga u drugom čoveku? To je za mene jedan od mojih najboljih prijatelja, najboljih muzičara i ljudi, veliki džentlmen koji sam ikada upoznao, imao prilike da radim sa njima, je jedan albanski dirigent, Eno Kočo se zove, koji živi do duše u Licu u Velikoj Britaniji. On je Albanac sa poreklom sa juga Albanije, rodom iz Koče. On je inače pravoslavne veroispovesti i rekao bih da je on veći pravoslavac nego mnogo koji Srbin. Pa ima dosta, ja ne znam, protestovano, ima dosta pravoslavaca. Pa kažu da ima nekih 10-15%, uglavnom su ka tom delu, ka Grčkoj, znate. Da, da, da. Mi koji idemo na Krp, gledamo grad Sarandu, to je, da kažem, pravoslavni grad. Da, da. Ovaj, ali bez obzira na to, hoću da vam kažem jednu stvar. Njegova majka, Tefta Taško Kočo, je bila koloraturni sopran.
svetski poznato, studirala u Montpellieru u Francuskoj, ona je gostovala 947. godine u Beogradskoj operi. Pevala u Lučiju Lamermura i čini mi se u Travijati. I njegova je želja bila da dođe da diriguje Beograd. I ja dok sam bio direktor opere sam predlagao mom ondašnjem upravniku, uopšte našim kulturnim vlastima, rekao, ljudi, dajte da pozovemo čoveka, napravit ćete i politički poen. I pokazat ćete da mi nemamo ništa protiv Albanaca, odnosno Šitara, kao naroda. Što i nemamo. Umetnik, što i nemamo. Znači, međutim, tu smo mi spori, znate. Pokazalo se da je meka moć najveća moć. Meka moć je najveća moć, jer ona prethodi svakoj drugoj moći. I posleduje svakoj drugoj moći. Da. Kako smo mi poraženi, ako smo poraženi, zahvaljujući mekoj moći. O tome treba razmišljati, ali nije moje da o tome razmišljam, o tome treba da, da razmišljaju umnije i obrazovanije glave nego što je moje. Tako je. Za sam kraj ovog, za mene, vrlo zanimljivog i inspirativnog razgovora, ono što je aktuelno ovih zadnjih, skoro sad će još malo dve godine, vezano za korona krizu i tako dalje, neki od najuticajnijih ljudi današnjice, najbogatijih ljudi današnjice, zagovaraju tezu o velikom resetu. Da, korona krizu treba da iskoristimo u smislu nekog novog početka i tako dalje. Pri tome daju se nekakvi predlozi za stvaranje nekog nadčoveka. Evo, skoro je Klaus Schwab, jedan od ideologa tog velikog reseta, govorio o tome da čovek jedino ima budućnost, ozbiljnu budućnost, ako se sjedini sa veštačkom inteligencijom i tako dalje. On tu govori o nekim potkožnim čipovima i tako dalje. Ali zanima me vaše mišljenje o svemu tome što se sad preko noći, da nam je neko pre dve godine i dve i po godine pričao šta će sve izdešavati u prethodnom periodu, rekli bismo to nema šanse se desiti, to je naučno fantastika. A evo, izdešavalo se. Da kažem, tehnologija napreduje, pa napreduje. Kako će se ona iskoristiti? Da li na polzu i dobrobit čovečanstva ili u zle svrhe, to opet zavisi od nas ljudi. Jer Gospod nam je dao mogućnost da biramo. Dao nam je slobodu. Gledao sam jednu emisiju tipa biografskog o tom gospodinu Klausu Schwabu i mogu vam reći, nije mi se dopao. To je preaktivan čovek koji govori sve svetske jezike, koji putuje s jednog kraja na drugi zemlji, on nešto predlaže, ali po meni to je sve narativ svetskih, finansijskih, najmoćnijih, najbogatijih krugova, on je praktično njihov glasnogovornik. A ovo kad kažete veliki reset, ako se ne varam, i jedan od prethodnih američkih predsednika, Barack Obama, ako se ne varam, je govorio o velikom resetu, ako se ne varam. Bush mlađi takođe. Jeste. Znači, stalno reset. Pa je tome, stariji to, je govorio to, o novom svetskom poredku. On je govorio o novom svetskom poredku, a nikako resetova, nego da, to mi dolazimo i dominiramo. E, pošto ta dominacija očigledno ne ide onako kako su oni zamislili, mi ćemo kao deca, znate ono, kad se deca posvađaju, pa prstićima kažu mir, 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 niko nije kriv. Međutim, neko je ipak krivlji. Da. Treba videti ko. Tako da to reset, to je, ja lično mislim da, znate, istorijski gledano, ne treba tu neka velika pamet, svaka civilizacija, režim, poredak, ideologija, kao i ljudski život u ostalom, ima svoje rađanje, svoj uspon, svoj klimaks i svoj pad i nestajanje. Ne možete očekivati da će današnje svetske sile to biti večito. Pojavit će se neka alternativa, neko drugi. Sva je prilika da će daleki istok postati centar čovečanstva u relativno skorom vremenu i to treba biti svestan. U svakom pogledu, ne samo industrijskom, već i finansijskom, pa možda čak i kulturnom, ideološkom, kako god. I za to se treba spremati, čini mi se, na vreme, ne bili smo nekako preživjeli.
Da. Pa eto, to je ovaj preživeti ovo vreme i opstati, tako je. Hvala vam na ovom razgovoru. Ja kažem još jednom, zaista mi je veliko zadovoljstvo da ste bili naš gost na ove i pokušali da date neko svoje viđenje ovih ključnih tema koje muče današnju, ne samo našu generaciju i naš narod, već celu civilizaciju. Čini mi se da smo kao civilizacija došli do nekog zida, tog moralnog sunovrata gde ta priča o ljudskim pravima, slobodama i tako dalje udarila o zid i shvatila da ako čovečanstvo nastavi da tako tumači slobodu, da, da će otići zaista u propast. Pa znate šta, mislim, razgovarali smo na teme, da kažem, koje nisu moja uža i profesionalna, da kažem, da, preokupacija, i ja svakako nisam najpozvaniji da se meritorno opredelim i definišem pitanja, ali opet kao svaki ustavno rečeno slobodan i čovek koji se trudi da razmišlja, imam pravo na neku svoju misao. Da li sam pravo ili nisam, to ćemo videti. U svakom slučaju, kako da vam kažem, osnovni problem je, kako ja bar vidim, što su sve te velike reči i koncepti izgubile svoje meso, svoj sadržaj, svoje značenje. Da. Znate, neretko kod mnogih ljudi koji su preživili sve ovo što se nama dogodilo u poslednjih 30 i više, pa možda čak i mnogo više godina od toga, znate, kad kažete ljudska prava, ljude zaboli stomak, muke. Jel je to jedan, kako bih rekao, koncept ispražnjen od svog osnovnog i elementarnog sadržaja? I izrauban. Pa ne, jednostavno. O ljudskim pravima govore oni koji ne poštuju ama baš nikakva ljudska prava. Tako da, znate, prava čoveka, šta je prava? Prava čoveka, mislim, to su neki koncepti koji su postali apstraktni, izanđani, znate, tako da, ali to opet nije dobro, jer daje šansu nekim drugim mračnim ideologijama da kažu ne trebaju nam pravo čoveka, šta će nama pravo čoveka, treba, ne znam, diktatura, treba red, rad, znate, to je velike, jer su ti, kako da kažem, liberalni, uslovno rečeno, koncepti ostali osušeni, obespredmećeni, obesmišljeni. I to je velika opasnost, čini mi se, za čovečanstvo uopšte, ne samo za nas, Srbe, i za našu državu. Evo, još jednom hvala vam što ste bili naš gost. Dragi gledalci, imali ste priliku da čujete razmišljanja prvaka Beogradske opere Miodraga Miše Jovanovića na različite teme. Dakle, nismo se fokusirali na umetnost, na operu, na kulturu, upravo zato što je bila ideja da čujemo kako zaista intelekt, po mom ubeđenju, jedan predstavnik intelektualne elite razmišlja o temama koje su vrlo bitne za budućnost, ne samo našeg naroda, nego naše civilizacije. Ja sam Danilo Tvrdišić, ovo je bio još jedan Politikon na televiziji Helmcast. Do sledećeg viđenja, srdečno vas pozdravim.